Nigi Vlogs. Evo još jedna epizoda, bio sam u shoppingu u Zemunu. Kupio sam svašta, ne znam od čega prvo da krenem, ali evo krenut ćemo od ovog zašto moram da ga stavim u zamrzivač. Zamrznuta hrana za ribe. Dakle, ja sam kupio Artemiju, pošto kupio sam moje pafere i ne mogu da ih hranim običnom hranom, mora ili živa ili zamrznuta. Živa mi stiže u aprilu, bit će o tome videa, tako da, tako evo, vidim nemaju na sajtu, ali vjerojatno neće da šalju, zašto je zamrznuto. Ovo se već odlovilo, moram da se ne pokvari, moram u zamrzivač da stavim. Znači, to je u principu ono, deep freeze, živa hrana. Ovo je Artemija salina, Artemija račić i postoji bloodworms i ja sam alergičan na bloodworms i imam onim kacama što sam planirao da pravim serijal sa ribama na polju, ima bloodwormsa puno i alergičan sam jako na njih i to postepeno se pojavljuje ta alergija. Ja sam prije to držao u rukama i to, ali sad me jako guši, krene me peku oči, opasno je jako. Znači, čitao sam na netu, nije zabancija, morat ću da pogledam, morat ću napraviti poseban video da upoznanim ljude. Nego imate Artemiju, imate dakle te bloodworms, imate obične larve komaraca, imate neke biljne hrane isto zamrznute, tako pripremljene. Imate tipa tanganjika mix za ciklide, za diskuse, goveđe srce, ćureće srce, što god vam padne na pamet. I 100 grama je 34 dinđi, tako da mislim da nije toliko skupo. Ovdje imate 20 porcija, možete da fino da uhranite ribe za mrejasti i za slično. Neke mlade ribe da odgojite mnogo bolje nego sa ovom običnom sušenom hranom, jel? Tako da, kako se hrani, sad ćemo to isto snimiti, ajde. Na brzinu da snimimo i onda prelazimo na druge videe, zašto imam tu nekih riba, imam sačega. Dakle, kako ćete hraniti zamrznutom hranom? Treba vam jedna čaša ili posudica u kojoj ćete da stavite vode iz akvarijuma i gdje ćete da ispustite ovu kocku da se odmrzne. Moja ovo je već odmrznuta, tako da ne treba da je dodajem u vodu. I onda nekom pipetom ili pincetom ili nečim, ja trenutno nemam ništa, probuđu nađem nešto, jednostavno dati ribama, pomalo. Malo po malo. Dakle, samo je jednostavno. Ovo moje curi već. Nije dobro. Da, to se radi kad je zamrznuto, ne možete ovako da radite. Našao sam neku pincetu pa ćemo polako da je ispincetiramo. Uglavnom istisnete kockicu i onda je u akvarijum stavite da vidimo će jesti. Op. Isprobavaju. Pljuckaju. Sad najbolje da ne jedu. Ajde probamo na neonkama vamo. Ajde neonke na ručak. Ovdje je baš tok, da ih hvataju. Da, poludela se za hranom. Dobro je, uzimaju. Ovo je krenula na staklo, da, koliko se napalilo. Da, vidite, mnogo draže uzimaju ovo nek suvu hranu. Artemija zamrznuta, nema šta. Sad moram da isključim filter za što. Mrzim se da isključujem pumpu, ali uvlači filter jako. Idemo na drugu stranu da ih hrane.
To bilo to što se tiče zamrznute hrane, znači dobro rješenje ako nemate živu hranu, a hoćete da pripremite ribe za mrezati, krašice i to. Baš sad sam dao, skalarima je čudno, skalari pljuckaju, ali su ove altispinoze, tu što imamo ove ciklidi, baš su pokidali. I naravno tetre ove moram još dati, ali kad se zamrzne opet, da mogu lakše da izvedim kocku ovo sve, smulja se. Sad im doručam, pa nastavljamo. Do sljedećeg gledanja komentarišite na ovo što hoćete da vidite i to. Nigi, Vlogs.